Da vidimo, Ceca nam je negde, nisam sigurna, Ceca uživa u prirodi. Ceca, izvoli. Ona je na srpskom tenku uživo koji je na tu... A, ona je na tenku! Da sam išla u vojsku. Tako ode, je, Ceca u kobre. Tako je, kažem ja da sam išla u vojsku, verovatno bi bila i tenkista. Međutim, ne znam kako bi sa ovom visinom i mogla da uđem u ovu grdosiju, ali ova mašinerija je osvanula ispred stadiona Rajko Mitić, tačnije popularne Marakane, gde su crveno-beli juče pobedom protiv Young Boysa ostvarili dalje takmičenje. Drugi put se takmiče u Ligi šampiona, što je zaista za svaku pohvalu. Naime, crveno-beli su u gostima izvojevali rezultat 2-2, ali naravno ovim ovde rezultatom sinoćnim 1-1 su omogućili sebi da idu dalje. Moramo da im čestitamo onako iz sve srca. Beograd je obojen u crno-bele boje. Turisti i dalje dolaze i slikaju se ovde. Međutim, ja im sad malo oduzimam vreme. Ali moramo da spomenemo i da je oboren još jedan rekord. Naime, trener crveno-belih, Vladan Milojević, oborio je rekord star 45 godina u vođenju Crvene zvezde na evropskim takmičenjima, koji je do sada držao poznatiji Čiča, Miljan Miljanić, tako da i njemu čestitamo. Vrlo smo radosni danas i zapaženi. I ako je ovaj tenk doneo sreću crveno-belima, večeras komšije tu na stadionu, u stvari, komšije su tu crveno-bele. Zbunjuje me ovaj ambijent i crveno-bele boje, jer sećam se, nekad sam i ja trčala na tom stadionu kad sam se bavila košarkom, ali dobro, to je drugi sport. Crno-beli večeras igraju protiv sutra, evo dobacuju mi, sutra protiv Molde, norveške ekipe, pa ako je ova mašinerija, ovaj predivni tenk na kojem sam ja prvi put, donela sreću crveno-belima, neka da vetar u leđa i komšijama, i crno-beli želimo i vama svu sreću. A znam da su sledeći gosti u studiju. Ne, prekidamo. Moje kolege sportski novinari. Ceca, posle ovog tenka možeš u kobre. Više o tome da kažu. Bila bi super na ovim fotografijama. Ceca, žene u kobrama.